Veliki čao, eto da vam iznesemo gdje smo bili i šta smo radili. Ujutro smo bili na misi, sad smo bili u kupnji. I sad se vraćamo... Čekaj, stanimo. Da ti napravim fotkicu. A da se približiš malo, a? Da vidiš te auto. Da. A sad se vraćamo doma. Tako odnosno je. Odnosno u apartman. Eto, bili smo na misi, bili smo na kavi. To ćete vidjeti fotkice. Bili smo nekaj kupit. Menadžericu smo strpali doma. Nešto je, ne znam, danas skoro od petka nešto agresivno. Ono, dosta je svadljiva. Jednostavno, ono, šta drugo reći, jednostavno ništa joj ne smije reći, ono, odmah na prvu skače i to je, ono, nemoguća misija. Ono bi po gasu upala. Ne znam, možda djeluje tako i na ljude, tako nam je bilo i u muzeju jučer, ne znam šta se zbiva, kaj je, jednostavno ono, eto, sad smo bili malo se neke kupi za pojest, jer eto, takve stvari su takve kakve jesu i ne znam. Da. Da, eto, tak da ono. Ovako idemo prema apartmanu, našem do 5 sati smo u apartmanu. Zapravo do 4 minuta. Po pola 5 najkasnije. Da. Oko pola 5 bi kretali. Za Zagreb i eto. Odnosno prema busu bi kretali, prema autobusnom kolodvoru. A onda poslije toga u 5.25 imamo bus. Da, i to je to, riješili smo sve probleme. Onda ćemo vjerojatno u busu zatvarati. Pa dobro, malo ćemo još snimati do Zagreba, pa ćemo vidjeti da malo snima i povratak i tako, pa ćemo onda u busu pred Zagrebom zatvoriti ovo i šta drugo reći, eto, tako je bilo, kako je bilo, ima dosta videa i ne moramo se žaliti, eto, već planiramo za idući mjesec kud bi, zapravo za ovaj mjesec, jer meni je rođendan uskoro. Da. Točno za 29 dana, 28. Pa eto, da svoju zaručnicu negdje lijepo izvedem. Pa možemo, to... što se mene tiče, možemo ostati u Zagrebu. Recimo, možemo negdje na ručak otići, evo djete. Pa ne znam, gle, ja bi možda neki vikend da smo zajedno solo i da ono... Pa možemo, da. Znači... I tako. Da mislim, negdje si platimo neki džakuzi, nešto, neka masaža, nešto. Pa mogli bi, da. I tako, šta drugo reći. Eto. Ok, ajde malo spori. Sorry. Ha. I daj tako. Meni da nosim reću. Ajde, uzmem onda, eto. Tako. I tako da, eto. Čok, čok. Da, eto, tako da planiramo. Tako nešto i... Da. Vidjet ćemo, budete o svemu obavješteni na vrijeme. Da. Malo me Instagram zeda, ne znam, za objavu albuma, ima neku novu konfiguraciju, dosta guta slike, reža, ono, moramo to još proučit i tako, šta drugo reći. Da. Eto. Pa to moramo proučiti, vidjet ćete slike od suku da ima ona. Ima slika dosta. I tako, eto, šta je drugo reći? Ne, pa mislim da smo sve rekli više manje. Pa da. A u Zagrebu onda počinje, od sutra bi počela neka lagana montaža videa. Da, i ja tako. Se spremam ponovno da se zaposlim. I ja tako. Sad čekam netiče da se otvorim. I to je to. Da, i tako. Šta drugo reći, eto. Snimit ćemo malo videa. Će biti opet vikendom, većinom više manje putovanja vikendom. Snimat ćemo po Zagrebu ako nešto bude nekakva. Eto, sutra ćete možda vidjeti i stvari. Moram ići zamijeniti onaj mikrofon koji je bio prezentiran. I to, ne znam, nešto se neće spajati. Idemo onda sutra zajedno u kanosu pa ćemo... Tako je, da ćeš ujutro. Doćiš ujutro i idemo zajedno. Ovaj, šta drugo reći?
nemamo šta drugo reći i snimit ćemo. Ali mogu bi nositi ove stare da ono ma vidiš da, kaj. Ja ne, ja ću uzeti. Ono je zajedno bio teški. Tako da ono. Eto, šta drugo reći. Moramo to otići riješiti. Tako da imamo 3 mikrofona, ne 2. Ali ovi dva su ispravni i dobro rade. I tako, mi šećemo pomalo. Ima Marina tamo da dođe. Pa pretpostavljam, čini mi se da je. Da je. I šta drugo reći, eto. Mislim, ja sam znala čekala. Neko je čekala. I tako. Eto. Tako da. A onda ćemo vidjeti. Gordana će riješiti stvari za onu crku koje, o kojoj stalno blećemo. Eto, jučer smo imali prvog mlada bi. Kao što je bio. Znači, imali smo, za sad je još bogoslov. A sad za par mjeseci. Da sad krivo ne kažem nešto, mu je ovaj đakonsko ređenje. Znači, tako. Budući da đakona smo imali u obilasku katedrale. I jako lijepo, vidjet ćete na videu. Da, jako kako je lijepo objašnjavao. Kao povjesničar, pa sam ja u jednom trenutku čak i pitala. Ne znam da li je to snimljeno ili nije. Da li je profesor povijesti ili nešto. Sve je snimljeno. I tako, eto, šta drugo reći. Meni je drago da je konačno ona biskupija iz Đakova, da je ona htjela pristati na tako nešto i eto, ja ću se dati truda da mi probamo taj video urediti onako kako treba i tako. Po zahvalu mailom pošaljemo i poslat ćemo im video. Da. I tako. Tako da, evo. Eto, što reći. Mi idemo sad do našeg pansiona ili sobe. Đakovački vezovi. Da. I eto. Tako da ono. Eto, to smo riješili, kupili kaj trebamo. Da. Idemo sad ručat. Sad idemo ručat. I tako. I tako, eto, sad imamo još nekih par koraka i to je to. I to se još malo pogasimo. Da, eto, ništa ljudi, pratite nas i dalje, a mi se vidimo. Lajkajte, šerajte, dijelite i mi se vidimo. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav.